Idete na Jamajku. Snimat ćete s najboljim muzičarima na planeti. Strava! Jedva čekam da upoznam sve te muzičare. Nadam se da su slatki. Također ćete imati i koncert koji će biti prenošen širom sveta. Lepo se provedite i zapamtite, klonite se nevolje. Obećavamo svim! K3. Teenage pop stars going round the world. If you are ready for adventure, take Kim and Kylie are your go-to girls. You've never seen such singers and dancers. 1, 2, 3, hooray for K3. Everybody come sing along with me. Turn the music on K3. Bermudski K-trougao. Svake noći gledaj me, prati me i radi ove pokrete. Svake noći gledaj me, prati me i radi ove pokrete. Moj genijalni zabunitelj kompasa će sigurno pokarabasati te brodove. Radi. Bez navigacionih instrumenata neće ostati na pravom kursu. Jao, slatko moje. Znači ti si kriv što ne možemo da upravljamo brodom. Vidi. Ovo bi moglo da bude korisno. Moj zabunitelj, ukrali su ga. Zabunitelj kompasa je na svom mjestu i spreman je. Savršeno. Svi navigacioni mehanizmi postaće beskorisni. Ne postoji više sever. Nema juga, nema zapada ni istoka. Uskoro će K3 biti zarobljene u Bermudskom trouglu. To i njihove jezive pop pesme će konačno da hodaju po dasci. Ne mogu da održim kurs. Devojke, ništa ne radi. Misliš, zarobljeni smo u Bermudskom trouglu? Ni ovaj kompas ne radi. I nema signala, ni navigacije. O ne, ako ne možemo da podjecimo kurs ka Jamajci, propustit ćemo termin u studiju. Koncert! Onaj čamac čudno izgleda. Mislite da je to mikstep? Mislim da imaju problem. Juhu! Ima li koga? Hajde da pogledamo. Divno što vas vidimo. Ej, nastavite taj ritam. Dobro zvuči. Htjeli smo da pocrnimo, pa smo pošli na krstarenje. Ali ne znamo da vozimo ovo čudo, pa smo pritisnule crveno dugme. Možda nije trebalo da vrtimo taj točak na sve strane. To je ludo. To je zbog Bermudskog trougla. Tu se dešava nešto čudno. Ma daj koješta. Ih će da vam odvuče brod do najbliže luke. Kraj priče. Tonemo, napuštaj brod. Neko
Nekoliko mokrih, talasavih i dramatičnih minuta kasnije. Pa, bar ova vaša jahta nije loša. Sviđa mi se džakuzi. Zamisli samo da nas je spasio ribarski brod, znači fuje. Jel imate nešto za jelo? Malo sam ogladnela. Svih mi kormila. Koncert na Jamajki će da bude bajan. Ček samo da čuje kakav je maler strefio K3. Udesio sam u kabinu. Skoro je vrijeme. Gotov je. Kako su naša šta grickalica? Imaju navigaciju za kolače? Mnogo slatko. Šta ćemo sad? Dosadno mi je. Hej, ne diraj to! Baš nisu slatke! Moramo da smislimo kako da ih satarasimo. Nekoliko totalno super dugih i groznih minuta kasnije. Onaj roze zvučni zrak stiže do K4. Verovatno je to pomutilo elektronske uređaje. Moramo da zaronimo da vidimo izbliza. Sredit ću to. Ne, X, čeka da je teži posao. Moraš da paziš na X-tape. Sreća živa da sam ostavio jedno oko. Izgleda da K3 hoće da nam opljačkaju novo blago. Promjena plana. Moramo odmah da sredimo kapetana. Hoćite za mnom, kapetane, imamo iznenađenje za vas. Slikat ćemo vas na ovom divnom crvenom tepihu i poslati to K3. Jao, pastrnke, mi sjajna ideja. Daj da se namestim. Sviđat će im se. Misliš? Koliko crvenog ne mogu da pobegnem? To je za vaše dobro, kapetane, vidjet ćete. Dođi, Skorbute, ne utraćimo vreme. Ja sam zarobljen. Dođi ovamo, džinovska lopta. Dosta. Neće vam se svideti kad se razbeslim. Tišina. Zajedno, suda, uvek i zauvek! Puštajte me! Jegulje je nepokvareno! Hulje prevajane! Kapetane Slu, pa šta radite tamo? Krskavih mi lignji! One napasti su prevarili svog kapetana! Jao, moje omiljene pop zvezde, kako da vam se zahvalim! I mi smo zaglavljene zbog onih lignjoglavaca. Imaju neku mašinu koja nam blokira uređaje za navigaciju. Ni Kogovići!
Sigurno hoće da vas preče da održite koncert večeras. Ili da snimamo sa najboljim muzičarima na svetu. I da se družimo s njima na plaži. Mogu možda i ja s vama? Naravno, kapetane. Znači, pomoći ćete nam da deaktiviramo paklenu mašinu? Kugo, Skorbute, vucite se ovamo, da vas ne vežem za stereo i zauvek vam puštam katri albume. Od svega mi samo to ne! Predajemo se, predajemo se! Niste toliko pametni. Samo doktor Frankenstein može da je isključi. Dobila sam gazilion poruka. Totalno zdrava. Hvala, kapetane Slup. Sad konačno možemo na sunčanu Jamajku. Nekoliko igara na plaži i tropskih kupanjaca kasnije. So hot, off the chart, so hot. We're ready for the sun. So hot in my heart, so hot. Sklanja se loptetino.